Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam spremati jedan vrlo jednostavan i veoma osvežavajući kolač od keksa i borovnica. Prednost ovog kolača je što ne morate da uključujete rernu s obzirom da su velike vrućine. Uživajte! Prvo ćemo usitniti keks na male komadiće. Možete ovako, a možete da ga izlupate klagijom. Ja obično lupam klagijom kad sam ljuta na muža sad. Sad ću ga ovako izdrobiti. Evo, izgnječili smo keks. Ako vas mrzi da ovo radite, vi možete da kupite i mleveni keks, mada ja više volim da se u preseku vide komadići. U ovaj mleveni, odnosno izmrvljeni keks, dodat ćemo 100 g šećera u prahu i to lagano izmešati. Nakon toga dodat ćemo 2 voćna jogurta od borovnice s obzirom da je voćni kolač sa borovnicama. To je nešto malo jače od pola litra. Nakon što smo lepo utapkali masu, ovako iznječili, dodat ćemo borovnice. I onda ćemo lagano i nežno mešati da ih ne bi snječili. Nakon lepo što smo izmešali, prebacujemo smesu u kalup za kolače. Nemojte sve odjednom, nego prvo pokrite dno, utapkajte pa onda dodajte ostatak. Da bi se masa lepo rasporedila po celom kalupu. Nakon što ste ovako lepo utapkali smesu u kalup, stavit ćete u frižider da se malo ohladi. Za to vreme ćemo umutiti slatku pavlaku da ukrasimo gore kolač. Dok se kolač hladi, umutit ćemo slatku pavlaku za ukrasavanje. Nakon što smo umutili slatku pavlaku, vidite kako je dobro, stavljamo je na kolač. Nakon što smo lepo stavili slatku pavlaku odozgo, stavit ćemo u frižider na jedno pola sata da se kolač lepo ohladi. I voila! Kolač
kolač je gotov. Evo mi smo ovako u skladu sa kolačem ukrasili s borovnicama, a vi možete da ukrasite po vašoj želji. Prijetno!